Dobar dan. Nadam se da ste dobro raspoloženi jer vreme za najnoviji Grand News. Stvarno, ja sam 100 puta rekla da se radujem svim mojim kolegama kada ubodu hit. Jer stvarno ja vrlo imam smisla od toga. Ja volim ono, kad uđem s ribom da pola kafane bi je palilo, pola kafane će tu noć paliti svoje, ja mislim na nju. Muškarci trebaju da imaju mozak i novac, mislim što dalje da pričamo. Naša ekipa prošetala je sa pevačicom Jami, a ona nam je otkrila da je mlađi muškarci stalno muvaju. Omiljena destinacija pevačice Jasne Milenković-Jami su Egipat i Turska. Pa pošto su jedino ove dve zemlje otvorene za srpske turiste, Jami se vratila sa letovanja iz Turske. I odmah nakon toga sišla do Dunava. Siđi do reke, večeras ja sam dole. Tako da je bilo ovako ne jedan opuštajući odmor, vrlo aktivan. I normalno je da kako sam došla na moj dorćol, da ću ponovo biti pored vode, jer meni je voda sve. Ja sam prava račica u svakom smislu. Divna maska, divne strasti, no, no, gre, gre. Kako Turci reaguju na zgodnu plavušu koja pozira ispred aparata, jer je poznato da Jami uživa u slikanju. A kada se slikam, pa mislim to, toliko se njih okupi, uživaju u tome, i ja onda još bolje sve to onako odradim, što se kaže, baš dobre fotke, dobre poze. Skupo, skupo košta da bih s tobom pošla. Zanimalo nas je i ko pravi sve te njene fotografije. Ja uživam u dobroj fotografiji, da ne veruješ, moja ćerka Lea, ona me slika kao i ja nju. I to su mi najlepše fotografije koje imam, jer ona ipak to radi s ljubavlju. Tako sve to dobro ispadne, nemamo mi vremena tamo ni za Photoshop, nemamo vremena za korekcije, zato što se odmah slike postavljaju. Tako da mislim da sam dovela sebe u jednu sjajnu formu. Komentari ljudi koji su videli njeno telo na fotografijama u kupaćem su da je ostala zamrznuta u 90-im. Vidi, nema više smisla da se slikaš. Kao da stavljaš slike od pre 5 i 10 godina. Znači, stvarno si se zamrzla, e sad, pošto je tako, onda makar moram da napravim neku foru, neki ambijent i neko dobro, da kažem, mesto za fotkanje, zato što stvarno, mislim, mogu da stavljam slike od pre par godina, ništa se ne menja i to je fenomenalna stvar. Predložili smo joj da neke od fotografija odštampa i deli kao promo materijal. Ja mislim da bi trebalo da napravim, znaš, ono kao kalendar za novu godinu, pa kao 12 fotki, 12 meseci, ali možda bi mogla i nedeljno, znaš, po nedeljama da napravim, zato što toliko ima tih dobrih fotki, ali kažem, komplimente koje dobijam, znači meni je puno srce. O, kako dobar mi! A kakve poruke dobija od muškaraca, jer je ona ipak sada najtraženija MILF domaće estrade. Dobro, meni je stvarno kompliment. Znači, mlađa populacija u smislu od tu negde do 26-27 godina ne da komentarišu, jako im se dopadam, ali meni je puno srce kada se te stvari dešavaju, ima svakakih komentara, više onako u privatnim porukama mi puštaju, pošto nije za objavljivanje javno, a ja se našalim, znaš, onako sa njima i kažem, pa dobro, mislim, ajde da sad u stvari ne pričam šta im odgovaram, ali vrlo sam simpatična u tim odgovorima, naravno šaljivo na svoj pristojan način. I dok se jednima dopada, sa druge strane nekim koleginicama je izgleda stala na žulj. Stvarno, ja sam 100 puta rekla da se radujem svim mojim kolegama kada ubodu hit. Jer stvarno ja vrlo imam smisla od toga. Super i stvarno mi je drago. Međutim, kako sam snimila ovu pesmu MILF, ja sam mislila da će mnogi da se obraduju i da će im biti ono kao drago, zato što ta pesma je baš u mom fazonu, nikoga ne vređa i mnogo je slatka i pevljiva i to. Međutim, onda neke stvari su se desile, neka ružna
priča neka ružna ljubomora, čak dotle da se čak i miniraju neke stvari, znači kada su moja gostovanja u pitanju i to. Prosto ne mogu da verujem zašto se ljudi bave time, ali očigledno da sam ja i tekako mnogo u igri. O, kako dobar mi je! Ekstra Nena promoviše svoj novi CD, ali besna je na silikonske pevačice i pita se dokle će to biti interesantno ljudima. Mnogi će reći da se Ekstra Nena nimalo nije promenila tokom prethodnih godina. Ovo, ja sam žena bezgodna, ja se izvinjavam. Ko priča o godinama, nema o čemu drugom. Znači, ja sam to preskočila davno i trudim se samo da budem zdrava. Inače, ovo drugo, i naravno, samo sam žena na neki način i volim da budem, da lepo izgledam, ali ništa, preterivanje. Ono što je sigurno da je jedna od retkih dama sa javne scene koja nikada nije imala problem sa viškom kilograma. To bilo je nekih perioda malo veće kilaže zbog... Zavisi što se jede, da li ti se nešto dogodilo, da li piješ neku tabletu, da li, ne znam, ja koristim tu jogu i pilates, kad god mogu šetam, ne družim se preterano sa ljudima zato što sam malo selektovala neke stvari u životu, smatram da treba da se razumemo apsolutno, da zajedno plovimo i u različitostima, ali u miru. E tako, sa takvima se družim, pa možda je zato nešto, neki sklad se napravio. Inače, svi mi imamo ludilo u glavi i neke i nedoumice i probleme. Znači, ja radim sve drugo što rade druge žene, a bavim se sa još dve profesije, profesor i umetnik. Ti i ja u hladnoj vodi, kukle ti brod, ko slepi na slobodi. Očigledno je danas to najveći problem svim ženama koje se bave javnim poslom. Za ženu je mnogo važno da ne nabaci kilograme jer ih onda jako teško skida i deformiše se telo. Muškarci trebaju da imaju mozak i novac, mislim što dalje da pričamo. Kad imaš mozak i obrazovanje, imaš mogućnost da napraviš novac, a ženama mnogo toga treba slojevito. Gotovo je postao imperativ da sve žene moraju da izgledaju mlado. To nije imperativ, to je pogrešno. Ovde se pogrešno ljudi klasifikuju. Znači, u svetu najveće zvezde idu bose, raščupane, stave naočare kačket, niko ih ne gleda u patikama. Kod nas se sve pirlitaju od 20 godina, pa šta ćeš da radiš sa 50-60? Mislim, ne držim predavanja, nego kažem samo malo prirodnosti. Daj ono što ti priroda i Bog podario te, samo malo istakni. I kad je televizija, iskoristi dobre šminkerke, evo vidiš kao ovo, i da izgledaš prelepo, jer ipak je to sjaj, glamur neki. Za druge ti si glasnik slatkih, požutelih reči, za tebe ja kraljica koja će da spreči to. Nedavno je objavila novi album, posle dugogodišnje pauze, i rešila je da uradi nešto za svoju dušu. Zadovoljna sam kako se narodu sviđa to, jer ipak ovde se neka druga muzika preferira, ne znam zašto, jer po mojoj logici ti ljudi koji preferiraju tu muziku, rke koke, mislim, to je katastrofa, to se nigde u svetu ne sluša. Znači, svi u svetu slušaju nešto da ima smisao iznutra, nešto što poneki autori kod nas, i to mladi, jako dobro rade. Znači, ima ovde divni kao, ali nemojte, bre, devojke, sve na isto, da ličite jedne na druge i svu muziku isto. Ovi stranci kad čuju, pošto ja imam već kombinacije sa stranim agentima, oni kažu, mi vašu muziku ne razumemo, vi sve isto. Ja kažem, mene ne interesuje šta vi mislite o njima, nego o meni. U eri autotuna savjetuje onima koji znaju da pevaju da se ne priklanjaju novim trendovima. Treba svako neki svoj izraz da nađe originalan. Ništa to nije komplikovano, samo budi to što jesi, malo se istakni, jer kad bi svi to radili, onda te ne bi ucenjivali razni tamo urednici, neki vlasnici objekata ili dvorana, da ti moraš ovo ili ono, ili da, ne znam, misliš dokle to... Pamet, ta olovna strela,
a onda se osvrnula i na mlađe koleginice. Ja znam šta je mladost, ja znam šta je obući mini suknju, sve sam ja to prošla. Ali nema potrebe da preteruješ u tome i nemoj da u 20 godina izgledaš kao da imaš 50. Mislim, ako ja mogu da izgledam u mojim divnim godinama, mlađe od neki koji su 30 godina mlađe od ne, pa čekaj, pa na šta ste se napravili sa tim pumpanjem? Pa to niko u svetu više ne radi, ni porno glumica ne radi. U stilu misica završila je svoje izlaganje. Pa dobro, ja bih volila da budemo ovaj globalno srećni, znaš, ono da mir zavlada u svetu. I čekam moje duši mrežu da prstima tka. Glumac Dragan Marinković Maca pojavio se na otvaranju jednog lokala. Mi smo sa njim porazgovarali na neke interesantne teme. Ne brini se, javlja mi se, to će biti dobra noć. Kako posla za glumce trenutno nema, Maca se preorijentisao na ugostiteljstvo, pa je otvorio kafić. Ne, ali jednostavno, dovoljno slobodnog vremena da se mogu pozabaviti restorančićem, onaj, shodno datim okolnostima, a kasnije, danas, sutra, kad se Bože zdravlje se vrati u normalu, ovo će uspostaviti se sistem i radi po defaultu na neki način. A šta znam, onaj, ja volim kafanu. Svim kad neko kaže, dođi mi u kancelariju ili pošaljem mail, ništa čujemo s drugi put. Da, da sedimo, popijemo kafu, popričamo ko ljudi. Na Balkanu je kafana institucija, tako. Svakako je kafana najbolje mesto za sklapanje poslova. Ali najbolji poslovi, najbolji sve to. Na kraju krajeva, kod nas kafane takve, ono, uđeš sam, izađi za dva brata i četiri kuma. Ume li Maca da izvuče novac iz džepa za dobru muziku? Pa nisam ja sad to bahati, to te da lijepim ja to i ostalo znam počasti. Ali nisam bahati ja, niti ja imam te pare sad te nešto, niti ja volim to sad. Ovo pa ovo, ovo je meni malo beze, ja volim onaj, počastim uvijek, nisam ovaj šišmiš, ali ne znam, ovo u kafani ostavim, sad sam ostavio gore u Austriji, majke. Plašili se da će mu sada u restoranu hrana biti na dohvat ruke, pa će se ponovo ugojiti. Pa šetam ja puno, nisam nešto nikad bio neke velike ono, hrane. Ali ne znam, loš način života, evo sad posljednje vrijeme ono, baš šetam. Zadnje ima jedna godina, dvije, to mi je nešto furka, ono, i dobro mi je. Teretane još nisam skontao, to ne mogu nikako, ali ovo mogu. Prisutni pohvalili su izgled njegove supruge, na što je i on ponosan. A pa brate, ja imam onku sad, pa morat, opored, ne, to je tako, ko, ne mogu ja ono, pa naš, ali dobro, ono što je bitno sad, ljepota je prolazna, bitno je da ono dobar čovjek, da mi je oslonac, a ne teg, i to je ono što mene čini zadovoljnim muškarcem, srećnim muškarcem, jer dovoljno smo postali samoživi, razmaženi, sebični i onda se čudimo što ne možemo da živimo u dvoje. Kad imaš osobu koja te prati, onda imaš smisao bivstovanja sa istom tom osobom. Očigledno da je Maca prevazišao stereotip balkanskog muškarca kada je oblačenje žene u pitanju. Ne nego što treba da je futa, ono da ja uvijek volim, ono, kad uđem s tribu, onda pola kafane bi je palilo, pola kafane će tu noć palit svoje, ja mislim na nju. Ovaj, to meni imponuje. Naš meni, to sam suđeš s osobom koju niko nije, ono... A ko je gazda u njihovoj kući? Gospođa, normalno, šalim se, ja naš koji ima dvije glave u kući. Nema ona zazrce, naš, mislim, mi smo u ekonomskoj zajednici, živimo zajedno, stvaramo, dogovaramo se, nema to, ono, zna se, ali... Uvijek je to je tako, znaš, bar dva prsta. Znači, uvijek moraš imati, to je, ja obožavam Italiju. Italijani su naš, ono, zato oni imaju sjajne porodice i zna se ko je ono capo di capo. Planira i da baštu svog restorana pretvori u pozorišnu scenu. Tamo gdje je glumac, tamo je pozorište, tako da ja
Ovde ću isto biti neki performans i comedy stand-up night show, neki kabare i tako dalje. Tako da ono, znaš, treba opstati čiste glave u svom ovom ludilu. Svakako dobra ideja, a umeđu vremenu bar neće morati mnogo da se udaljava od kuće. Toliko od nas za danas. Vidimo se i sutra. Doviđenja.